Veče. Veče. Marenco što se skocka. Može samo da te slikamo? Ajmo za brata, ajmo za brata nešto. Ajde, zasviraj. Čekaj, brate, čekaj. Dobro veče. Evo vidi se ko stiže na vreme, nema da se kasni. Dobro. Super. Čekaj. Dobro veče. Stižu pokloni. Šta je to što mora kod Cece da se proba na slavi? Sve! Znači, dobra domaćica. Mirko, počilo klince. Bojana, kakav styling, bravo. Dok smo mi na prost. Devojke, kakav doček, devojke.
Evine. Mogli bi održimo sa. Dobro večer. Može za ovu devojčicu jedan poklon, bila je dobra. Može. Šta je dobila? Vi stigli da mrazili? Sveta slava. Kako ste iznenađenje spremili za cecu? Jeli, momci, kako ste iznenađenje za cecu spremili? Imamo. Ima iznenađenje? Ima iznenađenje najlepše pesme njene. Najlepše njene pesme. Koje? Pesme mi obožavamo. Eto. Sporije, ljudi. Ovdje. Osmeh može. Može ovdje. Ovo ne valja. Ajde, vamo. Večeras bez jače polovine. Gdje je treća sestra, da? Ja sam jača. Što misliš? A to je borbe. Ajde ti izjavi, ajde se idemo zemlje. Samo neka prođe do tane, čao. Ćao. Đole, ćao. Jel prvi put kod Cece na slavu? Nije prvi Nije prvi put, put, aha. ali prvi put ćemo da gledamo Crvenu zvezdu i Virtus. Je tako? Tako. Bravo. Šta ćeš posebno da probaš kod Cece? Šta si čuo da je na njenoj slavi najukusnije? Voće. Sigurno će.